Samo vam kažem, ljudi, neću naći novog dečka, jer će reći ljudi ja sam stegnuta, ja nisam šarmantna, ali to ću ja sve da krivim vas. Ali ajde, neves, ajde. Sofija, kako zamišljaš svoj idealni dan? Svoj idealan dan zamišljam tako što mogu da jedem sve što želim, a da se ne obojim. Šta ti najteže pada ujutru? Ja obožavam da ustajem rano ujutru i da radim. Koji grad je ostavio na tebe najveći utisak? Definitivno New York. Koju hranu sebi nikada nećeš dozvoliti? Ja sebi sve dozvoljavam, osim rukole, pošto ima gorak ukus. Na što u životu si najponosnija? Na sve što sam postigla. Slikanje koje ćeš pamtiti do kraja života? Svako slikanje. Za kog kreatora nikada ne bih radila? Smatram za sebe da sam profesionalac, tako da bih radila za svakog kreatora. A sa kojim bi sarađivala i bez novca? Uvek Tom Ford. Kako se opuštaš posle napornog dana? Provodim vreme sa porodicom, dečkom, prijateljima. Da li je moda tvoj životni poziv ili hoćeš da se oprobaš u nečem drugom? Nisam nikad planirala da se bavim modom. To je došlo sasvim spontano. Naravno da ću imati poziv, pošto moda ne traje zauvek. Koji je tvoj omiljeni komad odeće? Cipele i tašne i donji veš i kožne jakne. I Koja je tvoja najveća konkurencija? Ja sam sama sebi najveća konkurencija. Da možeš neku grešku da ispraviš, da li postoji ona i šta bi Naravno, to bilo? Naravno, pa svi grešimo, ali ne bih ispravila zato što da se nisu desile, ne bih naučila neke stvari iz toga. Kao mlada si ušla u svet manekenstva, kako si uspela da odoliš raznim iskušenjima? Pa ja uvek kažem, sad ću reći po stoti put, porodično vaspitanje. Kada pročitaš neki negativni komentar o sebi u medijima, kako reaguješ na to? Ne čitam komentare. One ispod, to ne čitam, a kada pročitam, pa ne znam, to je sastavni deo mog posla i trudim se, ja sam pozitivna osoba i onda se trudim da pojedem pomfrit i da ne razmišljam o tome. Čiji horoskop uvek čitaš? Ne čitam horoskop, u stvari čitam kad su neke krizne situacije, kad su neki ljubavni problemi, onda kao uzmem nešto, kao pročitam. Čime dečko može da to osvoji? Definitivno lepim ponašanjem i lepim manirima. Da li si sada osvojena? Nisam. Ludi noćni izlazak ili romantična večera? Pa ja nemam neki ludi noćni izlazak zato što ne pijem i onda već u dva sam kod kuće ili u pola tri onda sam pravi party breaker. Volim da izađem, ali volim i romantične večere. Pogotovo ako ima nešto lepo da se pojede, zar ne? Koji film uvek iznova i iznova može da te nasmeje? Nisam neki ljubitelj komedija, koliko sam romantičnih filmova i film koji mogu iznova i iznova da gledam je Gordost i predrasuda. Koji specijalitet ti znaš da spremiš? Kao palačinke. Sa nutelom, nutela glasom banana, možda i šlag sa stranima. Eto, to je to. Pesma uz koju ti luduješ? Sve. Sve ja obožavam, ja živim u inostranstvu, tako da volim od naših do stranih i tako. Koje igrice iz detinjstva se rado sećaš? Verovali ili ne, Hitmana. Da li imaš neki poruk? Rekla bih slatkiši. Poslednje pare u novčaniku na što bi potrošila? Kad imam malo para u novčaniku, to mora bude potrošeno na bilo šta, zato što ne volim da štedim. Da li se plašiš da ne padneš možda nekad na pisti? Ma ne, zato što u slučaju da se to dogodi, samo ću se nasmijem i da probam da sredim situaciju. Koji je tvoj najčešći izgovor za kašnjenje? Pokušavam da budem baš slatka. Baš slatka i mnogo umiljata, eto. Dobro, uspeva ti. Hvala. Hvala. Da možeš nekog da špioniraš, ko bi to bio? Uf, toliko ljudi. Imaju zanimljive živote. Šta ti to fali iz Beograda da bi čak i u 3 ujutru došla i ustala? Meni uvek sve fali iz Beograda kada nisam tu, tako da bih ja za najmanju sitnicu došla. I u 3 ujutru, i u 4, kad god. Koji je tvoj najveći strah? Neću sad to da vam kažem. Moraš. Ne. Ne sam sakriva mani. I za kraj da imaš magični štapić, šta bi volila da uradiš? Pa sad bih mogli još sad vremena da pričam o tome šta bih mogla da uradim.